Zdravo svima i dobrodošli kod mene na kanal. Ukoliko imate problem sa tvrdim petama i kožom generalno na stopalima, isprobajte ovaj način, a to je da u jedan labor sipate 1 do 2 šolje za čaj mleka. Bilo bi dobro da podgrejete, ali ovo ću sipati 1,5. U to ću zatim da sipam i 1 šolju tople vode. Zatim je potrebno da potopite noge i da uživate nekih 10-15 minuta. Nakon nekih 15 minuta u sve ovo ću dodati i sodu bikarbonu, 2 do 3 kašike. Pa istrljati stopala i ostaviti ih još nekih 5 minuta. Soda bikarbona je odlična za uklanjanje mrtve kože, dok će mleko da je baš lepo onako omekša, pa će koža samim tim izgledati lepše. Ukoliko nakon ovoga još dodatno i uradite peeling, dobit ćete zaista divna stopala, a ovo svakako prija da se čovjek malo... Možete da isperete zatim vodom ili ukoliko vam ne smeta, možete i samo da obrišete. Mogu vam reći da već osjećam kako je koža meka i lepo nahranjena. Sada bi bilo dobro da je namažete nekim uljem. Meni je omiljeno kokosovo zato što je ono stvarno bukvalno čudo učini za stopala, jer budu baš mekana. Nadam se da će ovaj video biti od koristi, puno vas pozdravljam i vidimo se neki drugi put. Ćao!